mobilnost se zove klip. Tako je, drži, otvori, sjajno, to. Tako je, drži, odlučno. Drži, tako, otvori, tako je, drži, mobilnost, za petnicu. Drži. Drži, to. Sjajno. Prsti prema sebi. Idemo druga strana. Druga. Bravo. Bravo. Idemo še jedan 10 pod meni. Umra sila. Rumunsko već podizanje. Drži leđa. Tako je, to. Drži. To. Spravi leđa, lepo. Drži leđa, tako je. Bravo. Polako. Bravo. Plank na lopti se zove vežba. Tako je. Drži. Dobar. Bravo. Stezanje lopte. Stegni, opusti. Jedan. Ponovno. Stegni, tako je. Pusti. Ajme još dva puta. Stegni, pusti. Stegni, pusti. Odlično. Ekstenzori leđe. To. Zadrži polako. Tako je. Kontroliši. To. Dva. Hajde še. Drži. To. Tri. Ajmo samo na. Kontroliši. Aha, hoćeš po jedan. Može. Jedan. Drži. Tako. Iz kuka drži to. Tako, zadrži. Ajmo još jedan. Dobro. Ajmo dijagonale. Zadrži. Tako je. To. Druga. Još po jedan. Boki, molim te. To. Odlično. Ajmo še jedno. I ajmo sve četiri. Dva puta. Drži, zadrži. To. Tako je. Ajmo še jedno.